I veliki pa svime ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo snimati Inside. Pa, hajde počnemo. Ne znam tako koliko će trajati klip. Danas ću malo napraviti duže, zašto dugo nisam snimao. To je napraviti 20 minuta, možda gledam to. Ne znam, vidit ćemo. Raskači kap. Слышим. Что их капсула из frižider u sred šume. O, lag je nijala se. Pini se, preskakaš. A, preskakaš. Kako što nije preskakaš? Evo. Čim je kjeris? Ode noge, polomio se. I čuju se. Peni se, tako. Klizi. U vodu. Voda, voda. Ubrat. Šta cviliš? Treba da cviliš. Kak iz kula. Trčimo, trčimo. Copyright. I jo, kamion. Trči. U me bi ovo džabe ispod bilo. Ne, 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 ne. God damn it. To, to, to. Nastavljamo, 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 nastavljamo. Jo, poista ovde. Jo, pojme Juri. Stani, bre. Što?
Скачи. Скачи, скачи, скачи. Чекаш овог. Стане. Тако се тичиш. Опет преко драцата. Само нам керу. Па да. Ја керу има керови на врат. Jo, jo, reku zemlju. Sad u vodu. Ajuj, ovo je bilo sad lako. Plivaj, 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 plivaj. Svinče, svin... Koji mi je to svinje ladno ima? Ne sviđa mi se kako smo krenuli ovdje igrati uopšte. Da će kasnije da nas jurim, ja sam sad nas kenroj što će nas kasnije uvijek. Nego nas to zbog. I ja, samo kukuruzi su mi fali. Za sad svima predlažem da je skinu, zato što za sad je ekstra pocepala je za sad. Rating 5 zvezdica. Možda 4,5, zašto je dark igrica, jako nekako crna. Cijel. Neki zvončići. Pirići! Vidi kako se zlazi. Svinja ima ovdje, nije mi jasno. Gle pa napas. Penji se, penji se, parkour master. Evo prvi put u kuću. Nisam mogu kroz vrat, jel sam nije? A nisam. Hajde dođite pjeće. Ne pokisne. Treba ovdje povuče što. To ne radi. Možda treba ovdje nešto da uradim. I što to? Slamen. I joj, jako dobro. Ne znam što se. Idemo do ovdje. Čekamo pileće. I trčimo nazad. Učimo nazad i što brže ovo ne kuvači, pili će gore na tamo gore, da poručujemo. To! Au! Ćao pili će i vidimo se neki drugi put. Dobili su barem sklonište. Skači! Klub svinja! Maksimum će trebati da skoči. Penje se preko kapije. Kapije. Ajoj, blato. Baš mi zanim kakve kraje igrice, ovo? Sad ispod, preko. Preko. Ali fuj, vrlo.
Ako vam kreneš da iskričeš, ovo te povuče dole. Uj, jez. O, bok te! Upaši me, bok te! I svinče, glupo moj jedno. Fuj! Zavrza svinče. Upe me. To je jedan zalet se svinju tebu ti on umiš. Porvaj se, neću osvrlo. Su si ja ušao, preko. Trči, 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 ran. Dajte, svinče! Što je ovo? Što je ovo, što više, što je ovo? Au! Jaaa! Jasno je rep sad išću. Jadno. Sigurno treba se popraviti. Ćemo videti. Vodit ću ovu kapiću. To. Treba da vučem ili... Treba da vučem. O, lapa, dobro što nisu srušio cijelu farmu. E, svinče, žao mi zbog repa, ali hvala što će mi pomogu. Mislim da će ova igrica biti full playthrough, da ću sve odjednom odigrati, vidjet ćemo, ali mislim da će biti full playthrough. Možda neće nas ću u dve epizode da razmenju, ali će on izaći jednu posu druge. Evo ga dan, nisu niš kontrolno, dujedno. Žao mi one svinje, brate. Šta šta, ovako stavljaju. Ovo sigur te vas poluče. Ne, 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 pa mislim ne, poluče. Pa ovo sigur sad se na lanac repeti. Kako ne može sad krene? To. Može od su tvoj prosuš. Može. Šta će, šta je ovo, bog te nazvu? Šef gore neki, bog te. Vraćamo se na medavine, popravamo se to gore, preskačemo, nije, treba spustiti. Sada, to što stiče spuštane. To. Ne, a to je iznad glup toliko. Ne, ne.
Mogu vam ti okljogovati, zove sam. God damn it! Baš kad ja snimam, moram motor da provam. Nemamo, ne verujem. Če pukne daska. Ovo će pući, ko stan? Možda treba struje da bi se okrenulo ka gore. Sad ćemo vidjeti. Kako me je vidio? Još pređemo ovu ulicu tuđinu i ja mislim da ću tu završiti ovaj epizod. Zato što mi se mnogo traje. Kako
Ok, ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, lupite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!